Joj. Jesi vidio ono sinoć? Ko je? Onu glumu. Sofiju. A, uf. Šta ti? I tako dođeš i napravi... Ali to mi je najdraže, samo kad ono, zato što ona iz ne znam kog razloga nešto želi da kažeš, izistara ona neku pravdu za mene. Mislim, devojko, ako smo napolju već to vreme bili, kad smo bili ta dva meseca, bili normalni i bez, znači, nema zašta da bi ona bilo šta mogla da sad nešto kaže za mene, sam ja bio loš i ovakav i onakav. Zato ja kažem, brate, imam poruke sve kako smo mi funkcionisali i normalno pisali i sve. E sad, jedna ona želi da istara nešto što je bilo unutra, ali ja opet kažem, brate, ako si nešto nezadovoljna, brate, time što je bilo unutra, šta onda... Što sam da počinjala na polju drugi put sa mnom. Da. Ne zna ni ona njegov, nju je kompleks. Samo zato što sam ja blokirao nju što sam... Ne, ali znaš šta? Dovoljno je to ko što je ova juče izmislila. Sad izigrava Sanja, ko što izigrava žrtvu. Ništa je nisam rekla. Znači, prva je počela. Prva je krenula, prva je počela da vređa i šta ja znam. Pa znači, naravno da neću da ćutim. Mora da se odbrani. A svako bi poludo, znaš, da ti dira decu i ovo. E, tako i ona. Znači, dovoljno da uđu takve... Da krenu da lažu i da narod misli pa to, sve ona, i svašta. Pa da, evo ti, razumeš? Ona je ušla s tim pred ovaj ulazak, ono, kad je rekla kako sam ja... Ne rekao... Ne Milice, jeste našla ekranu? Lagili, to je to. Šta da tražim? Pre toga smo išli, tražila smo njima. Šta da radim? Tebi pokloni dvoranja. Kaže, kakvi degenerici. A ili imate nešto od hrane? Imamo pet nudli, jogurt, mleko, kafu i to je to. Ma imaćemo, snaćemo se, to je najmanji problem. Nego što su stoka, razumeš? Ništa drugo nije problem. Nego što su bezobrazni.